Buba i Bibi. Tajni recept. Ostanite sa nama da saznate kako je bilo u gostima kod čarobnice Savke. Otkrićemo vam tajnu i najčudesniji recept za jedan starinski slatkiš. Krećemo! Draga čarobnice Savka, drugarima su se dopale čarape koje si mi štrikala, pa sam došla da te zamolim za još neki par. I za mene ako može. Može, će isplete Savka, ne sekirajte se. Prvo da ve poslušim. Ovo je baklava. Ajde, jedite, ne sramujte se. Kako je ovo slasno! Pa to je poseban recept. Sad će vi ispričam. Podavno beše, dođe Krsta iz trgovište, to je beše golem junak, hajduk. Super heroj! Super. Dođe onomad u staro vreme. Baba mi je pričala o našu kuću. Umoran beše, pa reče, daj mi nešto da izedem, a moga konja sa izvorsku ladnu vodu napojite. Baba mu se beše požalila kako bi napravila baklavu, ali u Turci ne davaju recept, a dečica baš bi izela. Kad Krsta to i ču, ripi na noge, uzjaka konja i reče: Ništa ne se sekira. Stalno kubujem s tije Turci. Sad ću me zapamtiv, ovo je prekardašilo svaku meru. Wow, kakva hrabrost! Neustrašivo. I šta je dalje bilo? Komita Krsta se uputi pravo kod turskoga pašu. Nikoj ne smeja reč da mu kaže. Nikoj da ga zaustavi. Istrgnu njegovu čuvenu kuburu. Turci se uplašiše. Brgo pisar izvadi pero i mastilo i prepisa tajni recept za najubavu baklavu. Dadoše recept Krsti, još mu i gotove baklave, napravene spakovaše, sve što su gi poslužili paše za uz kafu. On dolete kude babu i takoj mu ostavi recept po koji sam ja danas za vas napravila ovu baklavu. Lepo se oni počastiše sa baklavu što mu dadoše Turci, a Krsta reče na babu: Gizdala, pravi baklavu da si dečica zaslade, za rasi se ič ne sekiraj. Će ti pošaljem cel džak. U Preševo su dobro radili. Skoro šira. Nevjerovatno! O, da. Ručkajte, će vi da den da si ponesete, a čarapke će vi pratim čim isplete. Turski paša, recept krije, slatki kolač, sve do njemu ništa nije. Samo za njega uz kafu da ima, za zubice sa baklavom stvara svima. Gizdava baba dužno sedi, pravila bi baklave, al ne vredi. Krsta to čuje, recepta nema, držite se Turci, bit će problema.